I ćao svima, ja sam Šoni, dobrodošli u moj novi video. I kao što možete vidite, vratili smo se na Clash Royale. Da, ljudi, nije bilo dugo Clash Royale, Clash of Clans nije bio jako dugo. I pisali ste mi u komentarima da snimam i evo ga. Da, ljudi. Došao je novi update, to je ovaj snežni update. Kao što primetite. Ima novo, ovo kao u Clash Royale-u, turniri. I, na primjer, ovaj izlazi za 17 sati. Da. I ja sam već dobio 30 gema za ovaj Hog Rider Events. I ljudi, danas ćemo raditi jedan challenge. A taj challenge će biti da svaku karticu uzmemo po jednu. Iako ja nemam puno kartica. Nema veze. Idemo sad ovako. Da li uzem po jednu ili po dve? Ajde, uzet ćemo po dve. Svaku karticu po dve. I da vidimo koliko imamo gema. 31 gem. I ajde da malo oremo. Da skupljamo gemove i da ubrzamo. Pa kad očistim, javim vas se. I evo nas, ljudi. Počistili smo većinom, to jest nismo sve. Većinom smo počistili da bi dobio gemove. Idemo sada da boostamo. Ja da boostamo, da damo ovo. I da vidimo da li sve imamo po dva. Da, imamo sve po dva. I idemo da nađemo nekog slabijeg da ga napadnemo, pošto nekog jačeg ne može. Idemo dalje. Dalje. Neće niko da napadne slabiji. Dalje. Da, ljudi, htio sam samo da vam se izvinim što nisu bili 2-3 dana, već koliko dana već nije bilo klipova. Znači, bio sam bolestan i za slavu i znači od četvrtka sam bio bolestan. I da, srećna slava svima koji slave Svetog Nikolu. I eto, ljudi, razlog zašto nisam slavio, what the? Zašto nisam snimao klipove, ali malo sam sad, to jest malo mi je bolje, pa ću sad češće snimati. I uporno tražim nekog i nema nikog. Ovaj je dobar. Idemo ovako ovdje da imamo, nema ništa unutra. I da, ljudi, kao što vidite, barberini su mi na level 5. Da. I vidite kako ovi svi izgledaju. Idemo sad ovo, ne. Ovako. Dva wizarda. Ovo. Jao, trebao sam prvo gijente, jao koji mi kurac. I hog. I bomber. I goblin. I balon. I ova, kako se zove već. I ovako. I ovako. I nemoj da mi uništiš Valkiru koji mi je đavo. Kako se zove? Ne, nećemo ništa da uzmemo. Neću da uzmemo ni zvezdu. Test. Možda uzmemo zbog ovih dragona čisto. Ali ne verujem. Zašto ćeš tamo? Sad će krenu Air Defense da pucu dragona, da. I sad imamo veće šanse da izgubimo. Da, sad imamo veće šanse da izgubimo. I još jedan i ovaj Inferno. Air Defense. I izgubili smo. Da. Ajde vidim da li imam barem gemova. Za po jednom. Ne, nemam. Te sad neću ni imati. I zato ću morati da završim klip. Znam da je jako kratak, izvinite.
ali iskupit ću gemove sljedeći put, pa da ne čekam odmah da boostam. I ako vam se svidio klip, obavezno ga lajkujte, šerujte, komentarišite ga. Hvala vam za 50 subscribera, a mi se vidimo u sljedećem klipu.